Za početak bi morali da usaglasimo da postoji samo jedan pozdrav za vreme korone. Znači, kakav god. Jer se pre neki dan desilo da mi je čovjek pružio lakat, a ja ga udario pesnicom u lakat i onda je on pružio ruku, a ja gurno lakat u njegovu ruku i na kraju smo se pipali više nego da smo pružili ruku jedan drugom. Betty Robinson je bila neka davna atletičarka, trčala, osvajala medalje i onda je imala saobraćajnu nesreću i bila 7 mjeseci u komi. I kad se probudila iz kome, vratila se atletici i odmah osvojila zlato. I kažem ja mojoj ženi, rekao, jel vidiš koliko je bitno da se čovjek naspava? Na primjer, moj komšija ima nekih 60 godina. On kaže, ovi mladi danas po ceo dan sede za tim kompjuterima, krive, kičme, nikog da vidiš klikere da igra. Jer je opšte poznato, kad igraš klikere, to je kičma prava, kao strela, ovako, to je... To je jedan anatomski položaj, znaš, kad... Nije problem internet, nego idiot sa sekirom što iseko struju celom selu. Znaš, komšo, gde ćeš sa sekirom, idem da se izlogujem s Facebooka časom, znaš.